proleća, 3. maj, 3. svetski dan sunca. Svi misle da sam ja jedno obično sunce, ali ja danas stim svetlost i toplotu. Ja sklanjam oblake sa neba. Ja sam sjajno sunce, sijam najjače i žuto sam najjače. Ja sam sunce kraj svih zvezda. Sunce treba voliti, ono je izvor života, a daje nam toplotu i svetlost.